To je nešto drugačije. Videli ste danas najodvratnije nasilje. Dakle, od onih koji su uglavnom tokom kampanje govorili najodvratnije stvari i verbalno pretili. I slušali ste čak i pretnje upućene predsedniku države, pretnje smrću. Danas su izgleda rešili da pređu na dela i ne samo demolirali kao razularena banda različite prostorije i u Beogradu, u Novom Sadu i na drugim mestima, nego su i napali ljude. Obične ljude koji možda nikakve veze sa politikom nemaju, gađali suzavcem, udarali po telu, razbijali glave, neke devojke su završile, kao što ste videli, povređene, ogrebane. Tako da, to je pre svega obeležilo današnji dan što se tih ljudi tiče. Siguran sam, samo važan razlog više, da Srbija nikada ne dozvoli da ponovo padne u njihove zlokobne kandže, jer takvi ne samo da bi sve ponovo temeljno opljačkali i uništili, nego bi, kao što vidite, bili u stanju da sistemom prekog suda fizički uništavaju druge ljude ako im iz bilo kog razloga nisu pomeri. To sigurno ne smemo da dozvolimo. Srbija mora da zadrži kurs slobode, dostojanstva, poštovanja za svakog čoveka, borbe za interes svakog deteta i da bude sigurno zemlja budućnosti, a ne ona koja će da dozvoli da je najgori od najgorih ponovo odvlače u najodvratniju, najcrnju prošlost i da tamo oni budu gospodari života i smrti. Vi volite fudbal, volite sport, pa bih ja samo da vas zamolim kratko, koji rezultat očekujete danas? Očekujem da bude šampionski, negde ste čuli predsednika Srbije za tim koji je u političkom smislu u Srbiji Real Madrid, ništa sem ubedljive pobede i sem titule nikada nije opcija. Hvala puno. Hvala vam.